Ne streamujem uopšte tebra. Dobro, smaraj mi je bolj. To je to. Bravo. Vidite što ti šta on meni radi. Meni sad nisam... Meni sad uopšte ne streamuje lomao. Evo ga. To je to. Dal. Šta misliš dal? Eto ti reci. To je to. Ajmo uđite si na PvP Temple duel i to je to. Dalmace, pa brat moj. Brat moj, sad ćete vidjeti kako tata igra. Znači tata je još uvek tata igrice i to je tako. Bilo je ostaće, znači... To je pek od Jekilala, brate. WTF. WTF Minecraft 2027. Pa dobro. Ti kažem, baba je u igrici bio uvek. Pa sve ove budale ovde vozom, svi su loše, bukvalno. Su loši svi koji igraju ovo. Ona sve mne telefon. Moram biti AFK, znači vraćam se za jedno možda 5-6 minuta. Ne znam da ugasim stream, uglavnom palit ću stream sigurno čim se budem vratio, tako da, eto. Znači, ništa nismo završili, samo da vam kažem da ćemo, mislim streamovat ćemo sigurno sad, tako da, eto, stopat ćemo stream pa ćemo se vratiti i to je to. Za jedno 10, do 1 se vraćamo, znači do 1. To je to. Nek ostane ovako, mutiran mikrofon i to je to. Ček da im sam.
I'll be screaming heavy metal. Opa! To je to. I'm back. Znači, nastavimo s ovim sranjima. Ne, nemoj da me diraš. Molim te, ne. Ne. Ja ne sprintam. Ne, nemam gepove. Da li će me ubiti? Naravno da neće. Zašto, što je botina. Ne teraj me da try hardam, joj, pobeći ću ti sigurno. Dobro. Okej, okay, svaka čast. I može ovdje kid da se namesti. To je to. Build UHC, bap, bap, bap. Bap. I to je to. Kako se sad začuva? To je to. To je to. Nećemo duelati, to ni nemoj smarati, retarde. To je to, kit 1. A vi mene čujete šta pričam? Thumbnail je se update-o, je li dobar thumbnail? Ne može budas kad mene ne bi neko smarao, razumete? Koji mi je fav? Normal. 2000 sam pojao. Samo prestane da mi trči, to me nervira. Kakav bot. Kakav bot. Ja se ne javljam. Znači javite se, ne zanima me. Dole kod njih, bre, Niki. Pozdrav od Ljubomire. Mamu ti jebem glupo. Buras, fajtaj se, si retardiran. Vidi ga, debil. Da. Koliko sranja ovaj bo. Najko sam sad da mi jem kapuca. To je snajper. Da držim crosshair tačno tamo gdje mislim da će lik biti. Ovaj bow ima takav... Pogledajte ovo. Koliko propadaju strele smrljive. Uploadat ću pack. Pazi kaj si. Retarde, glupi, nemoj da smaraš. Kakva debilčina, glupa. Ovo je lik, ovo igra svaki dan, ja vam kažem, 100%. Da, ne. Nije imao health. Dorijem lavu. Ovaj Ibor Ejz još uvijek igra, jeba on sebe. Ali je bot sve jedno. Uvijek bi. Kako će da me natera ovaj lik da se oznajim, brate dragi. WTF, pišem na srpsku, kako važi. Ajmo sad.
mogu sad da uploadam pack, ne može sad pack. Nego sad idemo pack, dela pack. A to je Kiro. Budala, ne znam ni kako izgleda. Lupa, ajde. Znači, lajkujte svi livestream, znači za Minecraft. Ova tekstura je jebena. Idemo, no debuff. No debuff, dela debuff. Da, jealous. Mada, ovaj lik ljudi se ne znaju uopšte. Nemojte da mislite. Ne. Nemojte da mislite da se ovaj lik znoji. Ne znoji se on. Tako samo izgleda. Jes, ubio sam ga. Ajmo dalje. Miss Etna. Nemam CPS mod, da vidite CPS. Vidi ga, joj bože. Kakav debil. Duel me for video, nadam se da ću biti u video, prijatelju. Miss Jealous. Nadam se da ću biti u video kako te uništavam. Šalim se, nisi loš, alo bulju. Tek da igram, šta bi tek uradio onda? Ajde, ajde, ajde. Ajde tryhardaj. Ajde tryhardaj Minecraft. Ajde, traj, hadaj. Smaraš. Losi, vodim te i spotovima. Sa svime te vodim, potrošio sam 4 pota, potrošio si 20. Ne, ne želim duel s tom ljubom jer ti si bio bolji od mene i kad sam igrao aktivno. Dobro, pot, ne možeš reći da sam ikad igrao aktivno, pot. Čekaj, je li ovaj to nešto plaću u chatu? Spur, dobro nije plako, ajde, plakat će, neće valjda plakati. Tako kad mi ode aim, ja samo okrenem. Dalje. Kakvi quick dropovi, bože gospode. Kakvi su ovo botovi. Dobra, ajde valjda ovaj malo bolje. Ajmo sad malo AD. Quick. Opa, ovaj tryhard, ovaj tryhard. Ljudi, ovaj će mu poneti. Poneti, ja već umir. Dobar, dobar, da. Ovaj stvarno tara da se ja okrenem i da on poleti. Aj bok. WTF. Čak kako imam sve potove, ne sari. Šta? A nemam, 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 potrošio sam jedan red, bravo, bravo. Ajde.
sada gagoram. Vi niste svesni, bukvalno kad budete odo pije speed. Popušio si džoku sad, brate moj. Šta piješ to, buraz? Nema to danas. WTF, aj kako je. Hito me, prema što sam se... Pa bio sam, ali nije radio onaj moj. Iću sad posle ručka. Ponovo. Thanks, brate. Thanks za healanje. Naravno, neću se sad healati svojim. To je to, buras. To je to! Tako igraju pro pot igrači. Prvo. Znaju se svaki dan, drugo uzmeš im combo. Perlaju se. Onda to je bilo tako uvek. Najpičkasti igrači. Ne znam, ne razumijem koja je poenta tvoja. Ubićeš me u pot PvP-u. Koji ne igram već 10 meseci. Ubićeš me. Ajmo. To je to, izgubio sam aim. Što je on agresivan? To nema nigde, brate. Čelik. Ja ću da se perlam da popijem speed, on krita. Zato što sam ja glup. Vidiš. Ubiće me ovaj bata, vi se da igra, ali... Pa, to neko agro, a zato što nema potova, ne? Aj, imaš ti, brate moj, verujem ja u tebe. Ajde, ajde. Potaj se, bre, moj, da mi glumiš tu. Op, i gotov sad. Ti to nemaš potova? U, imaš, prijatelj. To mi se ne sviđa. Ja bi se perlo, buraz, da popijem speed. Da za tebe. Moj speed ne traja još toliko dugo. Ne znam, brate, koliko više ima potova. Mislim da čak ima i više od mene. Sad se neću healati. Nego samo da... Sad ću ga gromati sa perlom. To je to. A nije ima potova, verovatno. Da. Ljubomir. On će me sad 15 potati i šta, evo. Sad će on meni da 15 spota i... Ajmo. Puši ga, druže, ne mogu mu uzeti kombo, nema šansu. Čelik zna da igra. Dobra, je sad kao da kažeš. Sam nešto uspeo, ali bulju. Dobit će me sigurno. Znaš šta mislim da on igra ovo, brate, često. Javite se! Izgubim aim, brate, to se odmah vidi da ne igram. Ovo mi se nikad pre nije dešavalo. Samo izgubim aim, brate. WTF. Uf.
ubiće me sa tipa 5-6 spotova, 7, ne znam. Vidiš. Da, ali njemu stane dešava što on igra ovo, razumete? Igra aktivno. Ne. Vesao sam pot, ajde. Polako. Nema šansa, lik je bolji od mene 7 puta. Meni će ostati 0 potova, on će imati 9, ili 10, ili 12, ne znam. Zavisi, bolje da me quick, nego da me baci na 0 potova. Sad ću idem... Evo sad ćemo butterfly. Budala. Znaš koji klik? Ali ne mogu da imam tako, ajde. Evo, evo ga, znači to je ono što ja vam pričam. Su najveće cave u Minecraftu celom. Znači lik, čim dobije malo kombo odmah, ali dobro, nebitno. Sve on nebitna migrica. Šta on radi? Meni još 4 pota ostalo njemu, bog zna koliko. Možda njemu možda 12. Jebote, gledaj ovo. Mada u većem delu fajta smo i tradali hitove. Mada on ima sigurno više. Evo, to je to. Kakav retard. Vidi čime me udara. Ostalo mu je, pa da. Mogu je da me još jača, da me sjebe. Ne znam ljudi, meni se više ova ne igra. Ne znam, meni se ovo više ne igra ljudi. Ne znam za vas. Nema šanse, znači X Marko. Uff, ljudi koliko je meni vrući, koliko sam se ja preznao, ja nemate vi pojma, alo. Znači koliko mi je vrući, koliko mi je loše. Bukvalno neću da sedim za komp, sad ću da ustanem s kompa da ne sedim više za njim. Još sad kad odim na selo, ne mogu više, majke mi. Ovo ne mogu više, života mi. Previše mi je vruće. Dva pota potrošio za sad, valjda, ne znam. Sad će me još quickat. Ne znam da potrošim, ajde, polako. Jedan po jedan. Opa. Kako sam potrošio po to? Njemu ostalo malo, meni su ostali svi skoro. Uploadat ću pack, samo moment. Odigrat ćemo još koji game, to s ovim packom sada. Završavam stream, ne mogu, što stvarno mi je toliko mi vrući, preznao sam se zbog ovog sranja. Mislim, ne samo zbog Minecrafta, nego što je pred napolju prejebeno vruće, bukvalno nemoguće. Znaš što se preživio, no, debuff sam ušao slučaj. Evo ćemo build neki. Nemam šta živi, bukvalno, koliko je toplo. Sedim ovdje, igram ova sranje. Tako da, nećemo mi to još dugo.
Ovaj lik se trudi baš, brate. Ovaj lik se baš trudi. Jel ja sprintam? Ma ne, moram, polako. Samo što ovo liko znaju, jebat ću mu mater, brate. Da je normalan lik, ne bi si življavao, brate, ali samo što ovoliko znojav... Dobio je kurac, sada. Či... Mrzim, mrzim kad vidim ove, kako se zove... Mrzim kad vidim toliko znojav ljude, razumete? To me mnogo uvijek iznervira, onda ja se... Samo malo dam gas, razumete, i onda oni odu kurac, razumete? Posebno ovi kriminalci što sad igraju Minecraft, evo, poput ovog lika. To je kriminal koji to kvalitet igra. Najveći botovi sad igraju Minecraft. Mislim, uglavnom mnogo malo ima dobrih igrača. Mnogo malo, ja nisam ništa bio dobar igrač. Sam bio ono, malo kvalitetniji od proseka, ali gledajte ovo, mislim. Ovo je toliko loš community za igranje. Dođem prvi game da igram UHC, imam 4 killa i jedan skočio. To je prvi put da sam upalio Minecraft, znači ljudi, ja nisam znao da stavim vodu da lavu, bukvalno, pretvorim u obsidian. Dođem na Rujtex, ubijem 5 retarda. I na kraju trusaju na mene, buraz, Varius i ovi retardi koji igraju svaki dan Minecraft. Znači, trusaju na kraju Varius i ovi retardi što svaki dan Minecraft igraju. I onaj Carlo fucking guy, oni trusaju, brate, na Rujtexu, ono, redovno. I strusaju na mene, ali to je bilo očigledno. Ja nisam prvo znao da je to Carlo fucking guy, zvao se nešto Carlo tryharder mc, ja mislio neka kidara, ono, 10,5 godina. Bukvalno. To je vino onaj Akenzi, taj game. Tako da, ne znam. Ne znam, takav je community, ja bi ga sad je najgore. Buildu HC, tu će me dropa sigurno. Ja se ne znam kakav si u buildu, ali... Šalic, ne znam da ćeš me tu dropat iskreno. Tu smo negde. Dobro, ja ne igram ovo, bukvalno. Ovu igricu, razumete, igram ponekad. Igram možda jednom nedeljno. Mislim, od pretprošle nedelje kad sam odigrao onaj UHC na Rujtexu, što sam vam sad pričao. Od tad sam odigrao taj jedan UHC. Da, ja sad igram ispred nje, bukvalno sam rašom. Ko retard. A i oni imaju, brate... Destroja me ovaj Ljubomir. To je to, ja sam dead. Ubija me sa 5 gapla sigurno. 3 gapla, jebi ga. Svi su loši, razumete, kogod da se vrati sad od starih igrača. Ono, bit će dobar, bukvalno. Za sve koji igraju ovo. A ima ih dosta još uvek. Posledljam. Šta je ovaj lik? Što me smara ovo, majke. Ovo me jako smara, brate. Stvarno me jako smara ova igrica. Ima negdje meetup da se igra, ima RxS-u meetup, tako nešto sam čuo, whitelist. Da ima šta još ima, temple. Nem, propalo je jedan server, bukvalno ima. Ništa ljudi, ajde, znači to je to što se tiče ovog streama, ne mogu više da se ima, stvarno ne da mi se ova igrica da igram. Hvala što ste gledali stream.
I tako, eto, malo sam upalio za radi vas, Minecraft i to, meni se ništa ne igra inače. Igra, morao sam malo 20 minuta. Eto, to je to što se tiče ovog streama, vidimo se u sljedećem. Pozdrav.